Seti se, Barbara. Kiša je uporno lila nad Brestom toga dana. Ti si išla vedra, nasmejana, oblivena vodom, sreća, razdragana po kiši. Seti se, Barbara. Ti, koju ja nikada nisam poznavao. Ti, koja nisi poznavala mene. Ja sam ti presek ulicu Sijan. Ti si se smešila. I ja sam se smešio isto tako. Sedi se, Barbara. Jedan čovek bio je sklonjen u kap i on je uzviknuo tvoje ime. Barbara! I ti si potrčala njemu oblivena vodom, srećna, razdragana i bacila si mu se u naručje. Sedi se, Barbara. I ne ljudi se što ti kažem ti. Ja kažem ti, svima koje volim, pa čak ako ih ne poznajem. Ja kažem ti, svima koji me vole, pa čak ako ih nikada nisam vidio. Sedi se, Barbara. Sedi se ipak toga grada i ne zaboravi tu kišu razumu i sreću. Tu kišu nad ovim srećnim gradom, tu kišu nad morem, nad arsenalom i nad ratnim brodom. O, Barbara, kakva je glupost rat. Šta li je s tobom bilo u onoj oluji, gvožđa, čelika i krvi? A onaj što te je zaljubljeno stezao na grudi, da li je nestao? Mrtav? Ili je možda još uvijek živ? O, Barbara, kiša li je nad Brestom kao što je to činila nekada? Ali to više nije isto. I sve je uništeno. To više nije ni oluja, gvožđa, čelika, ni krvi. To su prosto samo oblaci. Oblaci. Što praskaju kao psi. Oblaci što odlaze vrlo daleko od Bresta, od koga više ne ostaje ništa. Rabel Dua, Barbara.